se njoj ne kune. Neko je prokrije. Neko se s njom ponosi. Neko je kosi. Neko po njoj prosi. Neko je prekosi. Neko je joj nogama pravo raznosi. Neko je joj prste u oči tura. Neko je staračka polica, neka buna. Neko je mladu miluje, neko je nevinu preklanu siluje. Neko je ubija brigu, neko brigu. Neko smutno, neko šta. Neko bi da je prekroji, neko bi da je rastroji, neko bi da je ustroji. Neko zadnju na njenim mučilištima viče. Ali nikoga se ne viče. Otačbina nema otačbina. Osim grudi u šteni ljudi. Pitao jedno takvom jednoga, vrli pitac neki. A kto je ta? Šta je ta da prostiš? Gdje li je ta, kuda je ta Bosna, rekli. Zapitan je odgovor njemu tak hitan dade. Bosna na prostiš jedna zemlja i mabe. I Bosna i Bosna na prostiš. I hladna i gladna. I k tomu još prkosna od snaga.